U Privrednoj komori Srbije predstavljen je novi broj mesečnika makroekonomske analize i trendovi. Na konferenciji na kojoj je bilo reči o privrednim pokazateljima, predlozima za prodaju Telekoma, bilansima bankarskog sektora, u jednom momentu došlo je do žustre rasprave između koordinatora istraživačkog projekta časopisa Stojana Stamenkovića i ekonomiste Miladina Kovačevića. Naša ocena za 2009. je bila da su fiksne investicije pale za 23% u toj godini u odnosu na prethodnu. Sad kad su došli ovi podaci, videlo se da su pale, nisu toliko mnogo, nego za svega 20%. To je vrlo približno. Zašto mi moramo da molim? To je vrlo približno. Čekaj, pa ja ti kažem, to je vrlo približno, ali šta se otkrilo drugo što mi nismo znali onda dok nisu svi ti podaci? Čekaj, ja ne razumeš šta ti hoćeš da kažeš. Pa čekaj, šta slušaj da kažem. Pa ne mogu, izvini, ja branim instituciju. Daj ti reći sada. Dobro, Miladine, ja. Ne, sad slušaj me, majka mu stara. Aj, pričaj, daj. Ble, ble, ble. Ble, ble.